Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Marka Žvaka u carstvu destilata. Evo je komina od grožđa, spremna za destilaciju. Evo ga ovako gleda. Evo ga, idemo. Pa šta je? Pa ništa, bila kiša jutros. Vesela mašina, evo je na polju. Ovo je neka četvrta, peta tura. Pravimo rakiju. Vreme za destilaciju. I ovaj povređenog člana ekipe. Šta je bilo? Kontuzija? Pa šta je ovo? A krv? Krv je od džibre. Ovo je džibra. Vidiš. To je što smo već destilisali. Evo. Ovo je. Ovo je sve prikolica, a? Sve prikolica. Mobilno. Da. A kad krene, ovaj, kad dođe Evropska unija, šta onda? A onda ćemo se krivati u podrum, dole. Evo kroz ožak. Hoće i onda, hoće. Nego šta ćemo? Ko ludi. Pa to je za kućne potrebe sve. I? Pa čekaj, hoćeš da probaš. Ali meku. Ajde, daj meku. Ajde. Evo, pa probaj ti, ja sam, ne sam više. Što? Pa tek je počelo. Ajde, živjeli. Živjeli. Ona je blaga još. Da. U, ovo je težak alkohol. Pa popijem tri ove i ne znam gde sam, a? Evo, zato s ovom sad najnovijom napravili 4 hladnjaka unutra. Pre je bilo samo sad 2 ova. Pre ove rupice ima 4 i više hladi, znači može slobodno i čača vatra, više ga hladi, već je čabar. I koliko traje ovo proces, ceo dan? Od jedan kada misliš? Jedan kada najteže je prvi dok ne zakuva, on kad zakuva on već ide, kasnije ide, pa ide jedno sat, 15 sati, po kako kad. Pokazano, da. I procedura prosta, hemijski proces, ovdje kuva, prelazi u paru, tam ga voda hladi i prelazi u tečno stanje. I koliko morate da probate? Svaki. Svaki? Svaki, i ne napijem se, što je najbolje rečeno. Pa mora biti kapaciteta čovjeka. Jer ako nema, nije čovjek kapacitet, ne može to podnijeti. Skoro 60% alkohola. Ovakve dve i ćao. Jedna dovoljna da ti oduzmu dozvolu. Noć se spustila na veselu mašinu. U toku je prepek. Neću. Ukućani ne žele da se snimaju. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.